Ja se zovem Miloš Glogovac, idem u petu Beogradsku gimnaziju. Imam dva starija brata, mama mi je umetnica, tata mi je glumac. Ja u principu volim da radim sve što drugi vole, to je da izlazim, slušam muziku, gledam filmove ili serije. Nešto što mene malo razlikuje od mojih vršnjaka je što ja mnogo volim da kuvam. Krenuo sam da kuvam otprilike sa 10 godina, kada sam video mog starijeg brata kako pravi banana bread. Bio sam mu pomoćnik. Znači, prvo sam u početku sam pravio banana bread i ništa drugo. To je bio moj kuvarski svet u to vreme. Ali onda kako sam malo odrastao, mogu sam sam da radim sa ženom, ne mora mama tu da bude da me pazi. I onda sam ja sam već krenuo da kuvam. Odrasli obično misle da tinejdžere baš briga šta jedu i da ne vode mnogo računa o tome, ali to nije istina. Ja nemam predrasuda kada je reč o hrani i zato ću vam u ovoj emisiji pokazati kako se prave neka neobična jela sa svih strana sveta. Ja najčešće kuvam svojoj porodici ili drugarima. To su dve apsolutno različite stvari. Ako kuvam drugarima, napriču nešto brzo, nešto univerzalno ukusno, neću staviti mnogo začina, neću sad pravim neku fancy hranu, već nešto što svi vole, kao recimo pastu. Izvim da ću malo parmezana preko. I to vam je brza, laka italijanska hrana. A ako kuvam porodici, ili pravim neka praktična jela, mislim zato što sad zbog rada, zato što moja mama ne stiže da kuva, neka jela koja mogu se zalede da se iskoriste posle i neka malo komplikovanija jela, ako recimo želim mamu da iznenadim ili obradujem, napravim neko malo više fancy jelo, nešto bi ja stvarno pravio. Kuvat ćemo kinesku hranu. Dumplingsi su mi gotovi. Otkrićemo tajnu perfektnog japanskog sušija. Koliko ti prilike treba vreme napraviš jedno oko celu platu, ono miks sušija? Da kažemo ono 15-20 minuta, evo vidiš. Pokazat ću vam šta je za mene savršen hamburger. Gotovo. Sad samo čekam drugare. Napravit ću svoju sobstvenu kobasicu na način na koji se pravi stotinama godina. E, onda uzimamo creva. Svako da ima malo creva, koliko tu staje? Nema malo, tu ima jedno 2-3 metra creva najme. E, to su svinjska creva prirodna što sam ti pričao u kuhinji, znaš. Evo ću sad ovako izlazi kobaj. Napravit ću pizzu po ukusu moje generacije. Vidite kako je hrskava korica, kako se čuje. A to je tačno ono što sam hteo. Čekaj, ovo da se domanje koji se znači. Nemo popravo negdje. Savladat ću jednu malu i slasnu pticu, prepelicu. Dobra, evo ga jadac. Evo ga jadac. A to? To je to, to posle možda igramo kad završim sve. Napravit ću neobičnu rođendansku tortu. Oprobat ću se i u srpskoj domaćoj kuhinji, praveći prebranac i tufahije po receptu moje bake, koja je za to pravi majstor. I to je moja tradicionalna večera, sve po bakinom receptu. Naučit ću vas šta sve može da se uradi od samo jednog pileta, tako da uštedite novac i imate ručak za 2 ili 3 dana, u zavisnosti od toga imate li u kući trojicu gladnih tinejdžera ili ne. Dodao sam rezance u supu, pilav mi je gotov. Savršeno. Povešću vas na uzbudljiva mesta u Beogradu na kojima caruje hrana. Podelit ću svoje obroke sa nekim od meni najbližih ljudi, sa mojim braćom Gavrilom i Đorđem, tatom i drugarima. Desu. Ok.
Ajde, Tomo. Odlično, dobro. Ne znam da li će kuvanje biti moj životni poziv, budući da sam tek napunio 15 godina i još uvijek ne znam šta me čeka, ali sam siguran da će uživanje u hrani biti jedna od stvari koje se neću lako odreći. Evo ovako, trener, znači da pokažem malo ljudima da nekada je bitna kaloričnost i energija, to ugljeni hidrati, pa ćete vi nešto da vam kažete o tome kako da se pripremiš za trening i tako? Pa mislim, mogu da ti kažem ovo i to važi za današnji dan, da svakako treba da doručkuješ. Naravno. Jer je velika potrošnja energije na veslačkom treningu. To mnogi ljudi ne znaju uopšte da se toliko troši slabo energije znaju. Na veslačku. Mi znamo, da. Ti znaš. Znam po izboru. Dakle, da, pojačana količina mesa, pojačana količina ugljenih hidrata. Da, ta testa koje ljudi sve vreme odbacuju, to u stvari treba. Veslači jako to koriste, da. Ićeš sa nama na pripreme. To ino ćeš videti kakvi su nam jelovnici po hotelima tada na pripremama, pa ćeš da vidiš velika količina i mesa i ugljenih hidrata. Da, a većina ljudi u stvari misle da to kao odmah kad je nešto ima puno kalorija, to je loše, a to uopšte ne, nije istina. Ne. Mislim... Ne, ako se troše te kalorije, onda je to jako dobro. Apsolutno tako. Dobro. Ok, vidimo sledeći trening. Hvala. Naži, čao. U svakoj emisiji pokazat ću vam po jedan groovy recept za jela koje možete da napravite za 5 do 10 minuta, idealno za sve one koje mrzi da se bakću po kuhinji, a vole da pojedu nešto lepo i jednostavno. Bukvalno mi je 5 minuta trebalo i možete da iskoristite bilo šta što imate u kući. Mi smo vam i za danas pripremili jedan jednostavan groovy recept. Danas ću napraviti jedno staro italijansko sirotinsko jelo. Mislim, barem je ranije bilo sirotinsko jelo, zato što je sada parmezan poskupeo. Ali jelo je vrlo jednostavno. Pravi se od bilo koje punjene paste. Ja sad trenutno koristim torteline. Punjene su pršutom, to jest šunkom. Ali u principu možete koristiti bilo koju pastu. Puter i žalfiju, sveža žalfija. Pošto će torteline biti uskoro gotove, ja ću odmah da krenem da pravim sos, znači uzimam oko 70 grama putera. Kad malo zagori, tačno tada ubacujem žalfiju. Znači stavite puno putera, nije to samo da bi se nauljilo da se prži žalfija, to je sos, tako da pravimo od putera. Tortiline su gotove. Pazite da se ne opečete na paru. Znači, nemojte da se brinete da će se prilepe tortelini, pošto ćemo onako da kasnije stavimo puter. Tako da nemojte staviti nekako maslinovo ulje preko, to će da uništi ukus koji puter treba da da. Oko 7-8 listića žalfije, celih, znači nemojte da ih seckate, nego cele ih stavite u tiganj. 6. Evo, 8. Poenta je samo da se žalfija malo zapeče i da bude hrskava. Samo ću je malo propržiti, oko minut dva. Jako lepo miriše. I sipat ću tortelinu. I dodajte parmezan. Puno parmezana stavite. I mešajte. Tortelini više nisu na vatri, tako ne morate da se brinete da će parmezan da zagori. Samo je bitno da parmezan uđe u sve pore tortelina. Tako da ovo je gotovo.
žalfi je hrskava, parmezan se jako dobro istopio. Jako je dobro. Na snimanju ovog serijala, koji je i za mene predstavljao veliki izazov, upoznao sam neke od ljudi kojima se divim i koje smatram genijima u svojoj oblasti. Zdravo, Gorane. Ćao, Miloše. Dobrodošli u Square Night. Kako radiš ono što se radi u restoranima, znaš, kao sa kašikom, pa... Koji deo radi si ti uredio? Pokazali su mi neke od svojih veština i podelili svoje znanje, koje ću nastaviti da primenjujem u svojoj kuhinji. Ljudski, ja. To je najbolji deo. A što? Sve prirodno. A što to radiš? Da se ne bi krivili prilikom prženja. Onda ih malo ispremimo. To u principu po Japanu vole da rade, to im je. E to za dekoraciju, da? Izgleda kao čupovi. Da. Uvijek je taj šećer u prahu. Znaš šta je najvažnije? Tu je taj skill. Ali skill da izgleda ovako. Ovo je industrijska rerna. Sad obično ovo bude puno, tu staje 8 plehova, ali mi ćemo sada samo dva, moraš to... Da ih stavimo. Ajde, izvoli. Daj drugi pleh. I kad radimo s ovom rernom, moram da radimo brzo, zato što gubi na temperaturi. I onda ga završao samo ovako, da ga raširiš. Da. Kako si ti vežbu ovo uopšte? Pa, 10 godina. Pravljen testo. Evo. Savršen oblik. Pokazat ću vam stvari za koje sam pravi majstor i u kojima volim da sam jako precizan. A vidjet ćete i da sam često trapav kada je reč o snalaženju sa kuhinskim sudovima ili sa seckanjem. Sve okej, polako. Danas ću da vam pripremim. Ček. Uvijek za mene. Loša. Tiho i akcija. Smo prvo trebali da imamo kako ovo funkcioniše. Evo ga. Da, ne znam, mogu šeći. Kašičice. Super. Danas ću ja vama da napravim cupcake-ove. Znači, treba vam električni mikser, pošto... Ljudi, ali sad sam htjela raspitamo, da smo mi dedu... Cupcake su mi gotovi, tako da ću ih isključim. Čekaj. Ovu vinjetu, na primjer, radili smo u 7 ujutru, kada i najjednostavniji recept, kao tost sandwich, može da krene naopako. Danas ću vam praviti jedan jako brz sandwich, koji se pravi iz ono jednostavnih sastojaka. Neću ništa da komplikujem, samo namažem puter na hleb, stavim par parčića ove šunke preko, neki cheddar sir, znači ne mora cheddar sir, samo onaj tost sir, znači onaj koji se topi, ja stavim malo kečapa i stavim ga u toster. Znači to je vrlo jednostavan sandvič, ja ga često pravim, nekad za doručak, nekad za večeru, i svi ga vole, tu nemate šta da pogrešite. I krenuo sam već da grejem toster, da bi bilo spremno da se stavi u toster odmah kad završi. Jako brzo se pravi, tako da odmah stavim da se greje. Topla sandviča se pomožete odpraviti od običnog hleba, odvajam to da tako kad nemate toster. Topla sandviča možete da pravite i od običnog hleba, ako nemate tost hleb. I stavit ću 2 slajseva cheddar sira.
I stavit ću dva parčeta cheddar sira. Ok. I gornji tost. A 7 ujutru nije lakše palo ni ostatku ekipe, što se vidi iz priloženog. Sad će oni dođu ovde da se to snime. Ono što svi vole da jedu, palačinke. Prvo ću zagrejati ringlu na 9, to se najviše u vatru. I stavit ću malo ulja da se palačinke ne bi lepile. Krenut ću, znači samo ću razbiti jedno jaje u velikoj posudi da bi mogo lakše da mutim. I umutit ću jaje prvo samo. To je poenta kod palačinka da vam brašno napravi gromuljice u smeši, nego da bude sve lepo sjedinjeno. Ja volim da koristim sito da bi izbjegao te grudvice, znači što više moguće. Znači stavljam oko 200-300 grama brašna, ali sve se to ubacuje odokativno, znači po, vidjet ćete po tome koliko je retka, to jest gusta smeša. Dodat ću mlijeka. Oko 50 ml mlijeka. Počet ću da dodajem vodu. Prvo ovako malo. Znači samo tražite gustinu dobro. Neki vole da koriste kiselu vodu, ali ja danas koristim normalno. Ovo sve možete raditi električnim mikserom, ali ja više volim ručno da radim. Znači, samo pojente da dodajte malo po malo vode, znači nemojte odjedno sve da sručite, pošto će da bude teško da se meša. Kada pomešate sve sastojke, ako vam je smeša previše gusta, dodajte vode, a ako je previše retka, dodajte brašno. Znači, tu nema mnogo filozofije, nema mnogo precizne gramaže, samo vidite koliko vam je potrebno. Znači, dodat ću prstok od šećera. Ne trebaju da budu sad nešto posebno slatke, to je bazično testo, znači... Samo malo soli dodajte. Sipat ću malo ulja da se ne lepe palačinke za tiganj. Znači, pošto sam polako dodavao vodu, vidite kako se uopšte nisu stvorile grumuljice, nego retko je testo i dobro je sjedinjeno. Znači, mislim da je to ta gustina koju želim. Da, to je to, to je to. Znači stavit ću ovde pored činjum, zato što sad znači podignem tiganj sa ringle i sipam jednu kutlaču i brzo vrtim da testo bude raspoređeno i odmah vraćam na ringlu. To se vrlo brzo peče, samo jedno 30 sekundi da ne ostane puno ovde ostataka od palačinke i onda mogu odmah da okrećem. Kada vidite da ivice krenu se odvajaju od tiganja, tada znate da je gotova jedna strana, tako da sada ću da okrenem. Tu ću malo da je protresem, znači da se ne zalepi ova strana. Znači, za ovaj recept ipak bitno da imate dobar tiganj, da se palačinka ne bi lepila. Ja mislim da je druga strana isto sad gotova. Znači, vraćam tiganj na ringlu, zato što treba baš da bude zagrejan kada sipam smešu, tako da ću ga vratiti malo se zagreje, pa ću onda stavim drugu kutlaču. Thank you.
Nisam morao ponovo da stavim ulje zato što, mislim, to se ne vidi ovako na tiganju, ali nauljen je od prošle palačinke tiganj, tako da nisam morao ponovo da stavljam ulje, nego to je već sve dovoljno masno. Super je ispalo testo. I druga palačinka mi je gotova. I pošto pravim sad samo za sebe, ovo testo ću sačuvati, stavit ću u frižider za kasnije, a sad ću sebi da serviram. Znači, ovako testo za palačinke možete da punite i slanim i slatkim. Recimo, ja čak i više volim slane palačinke, ali sad mi se jede slatko, tako da ću da napunim kremom i mlevenim keksom. Znači, samo malo pospem preko. I zamotam. To je bilo to, palačinke sam napravio za 5 minuta, imam još testa za neki drugi put. Sad ću da provam kako su ispale. Testo mi nije uopšte predebelo. Super je ispalo. Znam da kuvanje može da bude dosadno, naročito kad se podrazumeva da to radite svaki dan. Tu mislim na žene i na majke koje obično obavljaju tu ulogu. Potrudit ću se da u ovoj emisiji pokažem da svako može da kuva, pa i ja. I da je divno kad hranom unosite radost u svoj i u život svoje porodice. Hrana je u modi, kuvanje je uživanje. Dobra i sa ljubavlju spremljena hrana unosi radost u život. Zato, kuvajte sa nama u našoj Groovy kuhinji. Dobrodošli u Kuvanje Gruvanje.